u vezi sa sadržajima nastavnim i pokušavamo da na ovaj način, za sad je to, učenici su dobili adrese, preko sajta škole mogu da pristupe ovo. Predovalo me, jer je poseta na tom blogu bila rekordna baš u vreme kad što ja trenutno predajem u drugoj godini i radim Anu Karenjinu i onda smo imali onu statistiku gde je baš u vreme kad smo radili Anu Karenjinu u stvari bila kao rekordna poseta tom blogu. Prezentacija je delimično ideja onoga što sam ja zamislila. Imala sam priliku da aktivnosti u vezi sa širenjem osnivanjem Evropske unije realizujemo u različitim učenicima. Da biste znali kad, kako, u kojoj meri ćete primeniti, kakav je onaj krajnji ishod koji vi želite da Ovo su prikazi tih alatki koje sam ja odabrala, Wiki, elektronski portfolio i blog. Ovo ovde, ovi opisi jesu, naravno tu se može sve izmešati, elektronski portfolio može da bude interpersonalan, naravno, tamo takođe možemo imati tu vrstu komunikacije. Mjesecu teško je svake godine biti kreativan i smišljati nešto novo. Eto čisto jedna ideja da učenici malo više se zabave na ovom. Ovo je slajd moje i koleginičine, odnosno koleginičine i moje prezentacije kojom smo učestvovali na konkursu kreativne škole i koje smo bile toliko zadovoljne da smo bile strahovito razočarane što nismo dobili glavnu nagradu. Jer smo mi bile ubeđene da će to da bude tako jedno otkriće, tek posle naravno kako smo napredovali, shvatili smo da mi nismo baš toliko mnogo znale. Na ovom seminaru sam stvorila saradnju sa roditeljima, učenicima, elektronskim putem, a to je bio moj cilj već da ne kažem nekih 5-6 meseci. Književnim delima, kada bismo uspeli to preko Mahare da uradimo, eto, ja bih volila da dođem do toga i vidim ja prednosti tih alata. Četvrta nedelja, kviz, fantastično, nešto od toga smo naravno i koristili u nastavi, ali nismo znali elektronski, međutim to sad elektronski nam je u mnogome pomoglo i to je recimo neki od alata koji ćemo vrlo često da koristimo. Ja često koristim množinu, zato što ja moram da kažem, mi imamo aktiv, nas 3 smo aktiv srpskog jezika, mi se zaista dopunjavamo i razmenjujemo sve što možemo korisno da jedno... Seminar je za mene bio jako produktivan, naučila sam puno stvari, od kojih većinu njih već primenjujem u nastavi. Najpogodniji za nastavu bili su mi Wikispace i Hot Potatoes. Učenici su vrlo zadovoljni Wikispaceom, mi već imamo našu stranicu i svi oni je uređuju, rade zadatke koje im ja postavljam i to uglavnom odmah čim dođu iz škole, što je za mene znak da se njima to sviđa i da su oni zadovoljni.